Lideri 32 članice NATO-a sastali su se u Vašingtonu, gde je sinoć počeo trodnevni samit Alijanse na njenu 75. godišnjicu i u veoma složenim odnosima u svetu. I šta će biti glavne teme ovog samita? Rat u Ukrajini ili predsjednički izbori u Americi? To pitamo Biljanu Šahrimanjan Obradović iz Centra za stratešku analizu, koja nam se ove srede javlja iz Vašingtona. Dobro jutro. Dobro jutro, drago vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Koje poruke NATO šalje svojim članicama, ali i onima koji to nisu? Da, ove nedelje počinje summit u Vašingtonu koji će trajati od 9. do 11. jula. Upravo će se održavati u sklopu 75. godišnjice od osnivanja. Ono što je važno jeste da se pokazalo koliko je bilo bitno da se tada osnuje NATO savez, gde je bilo 12 članica, a sada ih već broje 32. Kada se osnivao, bilo je u svrhu upravo da se zaštite od Sovjetskog saveza, a sada smo videli da od 2022. godine koliko je to bilo ključno i u samoj odbrani Ukrajine. Postoji nekoliko tačaka o kojima će se razgovarati. Prvenstveno jeste odbrana i odvraćanje samog NATO saveza, zato što odvraćanje jeste onaj sistem zaštite svih zemalja NATO, zato što je u prethodnom periodu imamo dosta nuklearne pretnje koje stižu od strane Ruske Federacije. Sa druge strane, tu je pitanje naravno pomoći Ukrajine. Ono što smo mogli da zaključimo jeste da pomoć Ukrajini neće stati, da će se Ukrajina boriti sve dok Rusija ima nameru da je napada. Takođe, očekuje se obraćanje Jensa Stoltenberga, takođe i prisustvo samoga Joe Bidena. Juče su se susreli Antony Blinken i ministar Kuleba. Važne stvari će se ovde donositi i odluke. Sama činjenica da se nalazimo ovde u Vašingtonu jeste da sam mogla da zaključim na sastancima kojima sam prisustvovala, da imamo mnogo promena u svetu i da se NATO pokazao definitivno kao ključni faktor bezbednosti čitave Evrope. Takođe, isto i mogla sam da zaključim da mnoge zemlje vide svoju bezbednost upravo preko zapadnih integracija, jer definitivno je da zapadne integracije su one koje mogu da obezbede ekonomski razvoj, prosperitet i samu bezbednost svih članica, jer više nije važno koliko imate tenkova, koliko imate bunkera, nego je važno kom političkom klubu pripadate. Da. Biljana, i ministar Marko Đurić je u Vašingtonu. Koju poruku Srbija šalje NATO-u, a koju NATO Srbiji ovim pozivom i ovim učešćem? Da, samom samitu u Vašingtonu će prisustvovati ministar spoljnih poslova Marko Đurić. To je od izuzetne važnosti zato što znamo da od 2006. godine Srbija je pristupila partnerstvu za mir i ovde su sada pozvane 30 zemlje koje su partneri. To oslikava u stvari odnos Srbije prema Sjedinjenim Američkim Državama, ali isto tako i odnos SAD-a prema Srbiji. Ono što nam govori samo prisustvo Marka Đurića i imaće bezbroj susreta ovde sa zvaničnicima SAD-a jeste da je Srbija pokazala da ona razume šta Rusija radi u Ukrajini, da smo mi takođe prethodne 2,5 godine u Ujedinjenim nacijama glasali apsolutno za sve rezolucije bukvalno koje su bile predložene. Nama jeste važno da mi idemo korakom napred, idemo korakom sigurne budućnosti, a to ne možemo zasigurno bez naših partnera iz Sjedinjenih Američkih Država. Videli smo koliko imamo direktnih stranih investicija, da smo mi kao Srbija lider na Zapadnom Balkanu i boraveći ovde, takođe sam stekla isti taj utisak koliko poštovanja upravo NATO zvaničnici imaju prema našoj državi. Nekome se čini da smo mi mala zemlja u Evropi, ali smo sigurno motor ekonomskog razvoja i saradnje sa Sjedinjenim Američkim Državama. Dosta se govori o evropskim integracijama. Ono što će takođe biti još jedan od fokusa ovde na NATO samitu pored pomoći Ukrajine, ja pretpostavljam da će biti i industrijska bezbednost samih NATO članica. Ukrajina je jedna od glavnih tema samita. Čemu može da se nada Ukrajina, a čemu Evropa?
Ono što je važno jeste poruka NATO samita da Ukrajina će nastaviti da se bori, jer evo boraveći ovde videli smo da je Ruska federacija napala i dečiju bolnicu, samim tim se postavlja dosta ovde pitanja kako će Ukrajina odgovoriti. Mnogo se govori, evo da napomenem, i o hibridnom ratu koja Rusija upravo izvršava ovih prethodne 2,5 godine. NATO je veoma svestan hibridnih pretnji koje stižu, oni se bore protiv njih, međutim jako ih je teško uhvatiti. Takođe to je jedan isto od fokusa, znači hibridni rat i hibridne pretnje, hakerski napadi koji takođe stižu. Dosta toga se priča i o upotrebi veštačke inteligencije, upravo koje koristi Ruska federacija. Ono što je interesantno, verujem da će biti zanimljivo i vašim gledaocima, jeste da NATO zvaničnici kažu da u prethodnom nekom određenom periodu na mesečnom nivou Ruska federacija izgubi između 30 do 50.000 svojih snaga, međutim dosta je velikih gubitaka i oko časovog jara, to takođe moram da napomenem. Oni nemaju nameru da se povuku i ono što kažu NATO zvaničnici ovde jeste da Vladimir Putin smatra da vreme radi za njega, ali se on tu negde vara, zato što Ukrajina ima dosta saveznika, pomoć neće stati, ona će biti još transparentnija i sigurnija, i ono što je ključno jeste da sva ta pomoć stiže u pravo vreme, na pravo mesto u Ukrajini, bez ikakvog kašnjenja. Biljana, hvala, hvala na ovom uključenju. Hvala puno, drago, još jednom na pozivu i vidimo se možda i narednih dana ponovno. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.